Toma Avramović i kao prvo pitanje je da nam kažete kako vam je poslovanje do sada, do juna mesecu 2005. godine. Pa, što se tiče poslovanja, ono je kao i prethodnih godina, međutim, zbog vremenskih prilika i znati sami da je u poslednjih 50 godina nije bilo ovakvih nekoliko meseci, mislim i na maj i april, dosta je hladno, a to zavisi i tiče se naše pijace, znači to zelene pijace, gde poljoprivredni proizvodi su kasnili i tu su nešto manji prihodi. Inače, prihodi su uobičajeno kao i prethodnih godina, znači u skladu sa planom i programom poslovanja, a što se tiče prihoda od plantaša koje smo očekivali da pristignu nešto pre, da se taj objekat završi nešto pre, ta investicija će kasniti zbog kašnjenja planske dokumentacije i nekih odluka Skupštine opštine. Međutim, na poslednjoj sednici Skupštine opštine doneta je odluka o izradi plana detaljne regulacije, tako da se nadam da u narednom periodu, a preciznije u roku od nekih 15 dana, pristupit će se izradi plana detaljne regulacije od strane Direkcije za izgradnju i planiranje, tako da se nadamo da će za nekih mesec do mesec i po uspeti da se prikupi sva neophodna planska dokumentacija i da se pristupi izgradnji plantaške pijace. Kad ste se već dotakli plantaške pijace, mi smo imali jedno pitanje, ali pošto je u kontekstu, koja je opravdanost izgradnje plantaške pijace na našoj teritoriji, kad znamo da je ova već postojeća tu na domak i Beograda i Mladenovca, pa opravdanost te investicije, da nam ukratko objasnite. Pa, napravljen je jedan elaborat, odnosno studija o izvodljivosti izgradnje plantaške pijace i to je uradilo prethodno rukovodstvo, urađeno je dosta kvalitetno, a radio je magistar Batalović. I ono što je vrlo važno, on je vrlo stručan za te poslove i ta studija je vrlo detaljno urađena i izabrana je lokacija u dogovoru, saglasnost stručnih službi opštine Mladenovac i izabrana je najbolja moguća lokacija, a stručnjaci tvrde, oni koji su program detaljne regulacije imali priliku da vide, da je ta lokacija jedna od najboljih u Srbiji za izgradnju jednog takvog objekta, jer ona se nalazi na koridoru 10 blizu i magistralnog i autoputa Beograd-Niš, odnosno magistralnog puta Beograd-Kragujevac, tako da ono što je najvažnije bilo ispoštovano, to je lokacija plantaške pijace. Što se tiče robe koja će se prodavati na plantaškoj pijaci, opšte je poznato da poljoprivredni proizvodi, naročito voće, je zastupljeno i to je baš i voćarski kraj tamo gde će biti izgrađena plantaška pijaca, tako da smo ubeđeni da će ona funkcionisati što se tiče kvaliteta proizvoda koji će se prodavati na njoj. Što se tiče onih koji će kupovati na njoj, samo jedan primjer mogu da kažem, svako ko putuje za Beograd ima priliku da vidi koliko poljoprivrednih proizvođača prodaje svoje proizvode baš na ovom magistralnom putu, gde može doći do određenih saobraćajnih nezgoda, jer to nije preporučljivo da se radi na takvim mestima. Tako da može svako da vidi, svaki građanin opštine Mladenovac, da se ti proizvodi kupuju. Ti svi proizvodi će se prodavati baš na plantaškoj pijaci, a sa nje će se snabdevati i veliki gradovi i opštine u okolini. Najpre mislim na Beograd, onda Smederevo, mislim i na puteve koji su na tom koridoru 10, a takođe mislim da će biti zainteresovane i kupci, znači određeni kupci iz inostranstva, koji već dolaze na slične objekte i mislim najpre na kvantašku, mini kvantašku pijacu u Udovicama, gde pouzdano imamo informacije da kupuju iz inostranstva Austrijanci, kupuju Nemci, kupuju Slovenci, baš naše poljoprivredne proizvode u sezoni. Ova kvantaška pijaca će raditi tokom čitavog dana i tokom čitave sezone i imaće raznoraznu ponudu. To će biti jedna od najmodernijih kvantaških pijaca, naravno kad se bude završila, taj period je negde od 2 do 4 godine, kad se bude čitav objekat završio. Recite nam, bilo je priča i kalkulacija da će ova postojeća naša zelena pijaca biti izmeštena
sa ove lokacije, da li je to istina ili nije, da li ste tu gde jeste? Pa ja mogu da kažem da ovo rukovodstvo, znači upravni odbor i poslovodni organi, ja i moj pomoćnik gospodin Milo Obradović smo izradili jedno idejno rešenje za postojeću lokaciju zelene pijace, ali mi nismo ti koji dajemo konačnu reč. Konačnu reč će dati odbornici Skupštine opštine. Naravno, u dogovoru sa funkcionerima Skupštine opštine pokušat ćemo da iznađemo mogućnost da uredimo ovu postojeću zelenu pijacu dok se ne dođe do nekog konačnog rešenja. Recite mi šta planirate sa buljom pijacom, jer je bilo ideja da se ona ipak izmesti iz centra grada, imali tu nekih planova? Pa za ovu godinu najverovatnije bulja pijaca će ostati tamo gde jeste, a već u narednom periodu se razmišlja o njenom izmeštanju ili o njenom preuređenju, jer treba da se izradi i plan detaljne regulacije za taj tamo potez pored autobuske železničke stanice, jer je to jedan od najružnijih delova grada. I samim tim ta pijaca ne može da ostane tamo i da izgleda tako kako izgleda, a naročito ne može da ostane na postojećoj lokaciji na kojoj je sada, a to je ulica Vuka Karadžića. Recite mi, jeste li menjali cene pijačnih? Od 1.4.2005. cene su povišene za 10%. To je u skladu sa planom i programom poslovanja i sa saglasnošću predsednika opštine koji nam daje saglasnost na povećanje cena. Hvala vam lepo na razlog. Molim. Pa ne, javljaju se zvuk, ljudi sam kola sam ustao. Nešto su me kola moje bilo jedno 3-4 sata. Evo, za 5 minuta. Aha, aha, dobro, dobro. Razumeš? A kaže mi koliko nema nije... Nema nema nisu, samo mogla... Koliko nije spakovano nije... Oj! Ovo je treće, nije lepo. Šta bre? Žuti se tamo, još. Ima kod mene lepše treće do tebe. Šta? Nemoj toga iz Aranđelovca da slikaš i jevenu slikaš. Čekaj kad ne ide neka dobra. Drugog imenjaka. Beogradarom Beša ima neko ročište već. Jeste, jeste, ja sam Beša Vrni. Aha. Sam upravo i niste, tako da. Dobro. Ne volim nikom da uprećem moje iđe. Kako je čast? Životu tako je jednu jedinu kafu koju se sada skupila. Kulan je vruće, majka. I od tada je rekla. Dobar dan, Nebojša. A moram. Od prilike tako ne mogu druga. Mlišo, kad radiš, Mlišo? U podu sad. Bolje vas našli. Vas malo u neradnim uslovima praktično primamo u ovoj situaciji, ali s obzirom da su okolnosti takve, moramo da se prilagođavamo i da radimo i u ovim uslovima. Kad se mora, nije teško. Ako nemate ništa protiv, da pričekamo još malo, pošto još uvek očekujemo par. Izgleda da se reši. Kojim? Samo nam pali 10 miliona. Pa dobro, ti si tu... Ajde, sad može. Otvaram 32. redovnu sednicu opštinskog odbora u Mladenovcu. Za ovu sednicu predlažem sledeći dnevni red.
Tačka 1. Usvajanje izvoda iz zapisnika sa 31. sednice opštinskog odbora Mladenovac. Tačka 2. Informacija o kretanju stečajnih postupaka u mladenovačkim preduzećima u stečaju. Izvestioci će biti stečajni upravnici ova dva preduzeća. Tačka 3. Analiza kretanja zarada na području Mladenovačke opštine za prvi kvartal 2005. godine. Tačka 4. Aktivnost Upravnog odbora Fonda za solidarnu stambenu izgradnju. Tačka 5. Informacija o sprovođenju akcije u službi zaštite u službi čoveka i predlog kandidata za priznanje Zlatno sunce koje se dodeljuje u okviru ove akcije. Tačka 6. Pokretanje inicijative za uvođenje mesečne karte za gradsku vožnju za zaposlene učenike i penzionere. Dobar dan, Šumić. Izvinjam se vam. I tačka 7. Tekuća pitanja. Da li ima izmena i dopuna dnevnog reda? Ukoliko nema, stavljam na glasanje dnevni red. Ko je za da se dnevni red usvoji u ovom obliku? Ima li protiv, uzdržanih? Zahvaljujem se. Jelena, zapisnike sa prošle sednice si umnožila? Da poslužim, da neću. Dobro, ostavit ćemo ovo ustajanje da krenemo onda sa drugom tačkom dnevnog reda, pošto imamo kao goste izvestioce stečajne upravnike iz Mladenovačke Crvene zvezde i Jedinstva. Pa pošto je i njima kao i nama vreme dragoceno, ja bih iskoristio tu priliku da im se pre svega zahvalim što su se odazvali našem pozivu da učestvuju u radu ove sednice i da daju informacije dokle se stiglo u procesu stečajnih postupaka kod ova dva preduzeća, šta je to što bivši radnici ova dva preduzeća mogu očekivati u budućnosti i da još jednom ne gubimo vreme da pređemo na ova izlaganja. Ja bih zamolio gospodu da nas izveste o tome dokle se stiglo. Krenut ćemo prvo od Crvene zvezde, pošto ovde ima predstavnika jednog i drugog preduzeća, da čujemo šta je to do sada urađeno u Crvenoj zvezdi, šta nas očekuje u prethodnom periodu. Evo, gospodin Dunjić Čedomir, stečajni upravnik Crvene zvezde. Izvolite, gospodine Dunjić. Ja prvo moram da se zahvalim vama od kad sam ja došao za stečajnog upravnika u Crvenu zvezdu. Mislim da postoji jedna dobra saradnja između sindikata, mene kao upravnika i suda na svim problematičnim pitanjima koje su se javljali u toku postupka stečaja. Što se tiče postupka stečaja Crvene zvezde, zahvaljujući sindikatu, mi smo organizovali određen broj sastanaka i pokušali da shodno zakonskim propisima rešimo određene probleme. To smo relativno, ajde da kažem dobro, shodno pozitivnim propisima uspevali. Poznato je da je februar ove godine stupio novi zakon o stečajnom postupku. Što se tiče Crvene zvezde, od trenutka otvaranja postupka stečaja, sud je donosio rešenja i prodavana je imovina, prvenstveno osnovna sredstva i vozila. A što se tiče nepokretnosti, gde Crvena zvezda ima nekih 20.000 kvadrata u vlasništvu, imovina je bila procenjena, međutim, do, hajde da kažem, stupanja na snagu ovog novog zakona, nije bilo interesenata za prodaju te celokupne imovine i onda je veće donelo rešenje da se ta imovina koja je bila procenjena u celini shodno nalazu veštaka proceni u delovima. To je učinjeno, mi smo dobili vrednosti, znači, delova imovine Crvene zvezde i sad je trenutno u toj fazi da se čeka koji će se način primenjivati, da li stari ili novi zakon, a u zavisnosti od odluke stečajnog suda i veća koji će se zakon primenjivati, doći će i do realizacije, znači, prodaje znači imovine i namirenja prvenstveno svih zaposlenih, njihovih poreza i doprinosa, plata, automatski i ostalih poverioca. Ja sad ne znam koliko je interesantno da ispričam to i kolega o razlikama između i novog i starog zakona, ali ono što mislim da je interesantno za sve zaposlene koji su bili i koji se sad nalaze, da zakon tu predviđa neke razlike, a to su prvenstveno koje se odnosi na zaposlene, da je ranije, pored troškova stečajnog postupka koji se primarno je bilo obaveza da se prvo
namiri to. Sledeća, da kažem, faza je bilo namirenje poreza i doprinosa i plata svih zaposlenih onoliko za koliko nisu izmereni u toku do dana otvaranja postupka stečaja. Međutim, novi zakon tu pravi jednu razliku i on opet na prvo mesto stavlja troškove stečajnog postupka, a da kažem drugi na listi su zaposleni godišnji iznosi plata, odnosno minimalnih dohodaka i dve godine poreza i doprinosa. Normalno svi zaposleni koji su tad bili pitaće šta je sa onom ostalom razlikom u zavisnosti od dužine isplaćenih zarada i poreza i doprinosa. Tu je novim zakonom o radnim odnosima ostavljeno da je država ta koja garantuje i da će isplatiti sve zaposlene i poreze i doprinose. Znači, to je jedna bitna razlika koja, ajde da kažem, pogađa direktno prvenstveno sve te bivše zaposlene i u zavisnosti od stava, načina i odluke koje će sud doneti, ja kao trenutno, ajde da kažem, aktuelni stečajni upravnik, ću morati da postupam po nalogu suda, s tim što je u toku obuka i dobijanje, polaganje za dobijanje licenci za stečajne upravnike i tu se nadamo da ćemo do kraja sledećeg meseca određen broj ljudi koji se bude prijavio i dobije licence, nastaviti rad, da radi svoj posao u zavisnosti, normalno, uz dužno poštovanje kolege i mene, ako uspemo da dobijemo tu licencu, da li ćemo nastaviti postupke mi ili neko drugi, međutim, bez obzira na to, sprovodit će se, kažem, u zavisnosti od pravnog lica, stečajni postupak ili po starom, ili po novom zakonu. Eto, to bi ukratko bilo o stanju u Crvenoj zvezdi. Ne znam da li ima nešto da vas interesuje, što ja mogu da pomognem i što sam ovlašćen da... Koji je rok da bi to moglo da se primjenjuje na radnike Crvene zvezde, da se isplaćuju lični dohodci, to je 10 plata i 28 meseci da se poveže radni staž. Koji je to rok? Da li je to do nove godine ili posle nove godine? Taj stečajni sud, on odugovlači. Vi znate da smo mi bili na prvom ročištu i sve znamo, upoznali smo. Znači oni odugovlače, a vi znate da su radnici Crvene zvezde tužili kao fabriku, tu je jedna advokatica uzela taj slučaj, i šta sad radnici ih plaćaju toj ženi, a mi treba da čekamo, dok je to treba da se čeka? Ja, da li može to da se ubrza taj proces? Ja striktno primenjujem, znači, postupno po nalogu stečajnog sudije i predsjednika veća, i objasnio sam trenutnu fazu. Ono što će u svakom slučaju morati da se uradi, bez obzira da li se bude primenjivo novi ili stari zakon, morat će da se krene u prodaju, znači, imovine radi prvenstveno, znači, namirenja vaših plata, poreza i doprinosa. Kada će se to krenuti, to vam ne mogu reći, u zavisnosti ako se bude primenjivo novi zakon, morat će se po novom zakonu da se obrazuje skupština svih poverioca, pa će onda skupština da obrazuje odbor poverioca, a funkcija skupštine odbora je poverioca, znači jedan vid, ajde da kažem, saradnje sa stečajnim upravnikom, davanje mišljenja, predloga, pa eventualno i normalno neke primetbe na rad i stečajnog upravnika, a i dalje stečajnog sudije, pa možda i predsjednika veća. Znači, u svakom slučaju imovina mora da se prodaje da bi se vi kao poverioci namirivali, ali da li će biti to po starom i ponovo, ne znam. A postupak po starom i po novom zakonu je identičan, znači kad se donese odluka o prodaji, mora se primeniti postupak prodaje, znači imovine, putem licitacije, a onda, kažem, tu je zakon definisao malo sad izričitije nego raniji zakon, u kojim dnevnim novima nas objavljuje koliko puta, šta i kako, to sve u cilju eventualno postizanja bolje cene, znači nepokretnosti, automatski i veće novčane mase, pa namirenja radnika i ostalih poverioca. Tako da ja ne mogu vam tačno reći, ali sad je u toku, kažem, dobijanje tih licenci i vrlo brzo će morati da se primeni, jer novi zakon poznaje i institut reorganizacije, ali normalno odluku o tome i zakon predviđa koliko je ukupnog broja u postotku potrebno da glasa za reorganizaciju i eventualni nastavak postupka, znači da ne kažem oživljavanja firme. Ali kažem, to je deo kojim će odlučiti poverioce ako se bude primenjivo novi zakon. Hvala najveće. Evo da zamolim gospodina Golubovića, koji je stečajni upravnik u trgovinskom preduzeću Jedinstvo, da se nadoveže na ovo izlaganje i da praktično sve zainteresovane
izvesti o tome šta je to što je do sada urađeno u jedinstvu i šta očekuje bivše radnike jedinstva u budućnosti. Izvolite, gospodine Bukovic. Hvala, gospodine predsjedniče. Ja zahvaljujem vama lično i opštinskom odboru što ste me pozvali da prisustvujem današnjoj vašoj sednici. No, pre toga ja bih zamolio predstavnike medija. S obzirom da je stečajni upravnik organ suda, a podatke koji se tiču sprovođenja stečajnog postupka može davati samo potparol Trgovinskog suda u Beogradu. Ja sam juče razgovarao sa potparolom, to je sudija gospođa Ivanka Kozić-Knežević. Ona je odobrila gospodinu Dunjiću i meni da danas podnesem uvodno izlaganje, ali vas najlepše molim da ukoliko imate potrebe da navodite naša imena, navedite ih slobodno, jer sve što mi ovde govorimo nije nikakva tajna, ali nemojte reći da smo mi to izjavili za medije, nego smo izjavili ovde gde smo to izjavili na sednici opštinskog odbora. Predstavnici medija će to sasvim razumeti. Dakle, sve što je rečeno ovde možete koristiti, ali nemojte reći da smo mi dali izjavu za, ne znam, lokalnu televiziju, za lokalni radio i tako dalje, nego smo rekli na. Ja se izvinjam, to je bila samo jedna ovako prethodna napomena, jer mi zaista nismo ovlašćeni da dajemo izjave medijima, ali smo ovlašćeni na sednicama zvaničnih organa da podnosimo te izjave. Što se tiče jedinstva, stečaj je otvoren 14. novembra 1997. godine. Dakle, ovo je već osma godina od kako se sprovodi stečaj. Po novom zakonu o stečajnom postupku to tako više neće moći. Ja sam treći stečajni upravnik, imenovan sam rešenjem stečajnog veća od 29. oktobra 2004. godine. Preuzeo sam dužnost 1. novembra 2004. godine, a zapisnik u primopredaji potpisao sam 12. novembra. Ja ne govorim ove podatke slučajno. Na dan kada sam ja preuzeo dužnost potraživanja poverilaca prema jedinstvu, prema stečajnom dužniku, da povremeno koristim i neke stručne termine, iznosila su gotovo 80 miliona dinara, a sada ću vam i tačno reći. Na dan otvaranja stečaja, dakle 14. novembra 1997. godine, poverioci su potraživali od jedinstva 4.563.302,18 dinara. Sa obračunatim kamatama na taj iznos do dakle 12. novembra, kada sam ja potpisao zapisnik o primopredaji, samo su kamate iznosile 73.354.466,60 dinara, što kad saberete dve cifre bude gotovo 80 miliona dinara, ili da to prevodimo u evropsku monetu, to je gotovo milion evra, ponavljam, milion evra. I ako neko pita da li je bilo šansi da jedinstvo, da upotrebi narodski izraz, stane na noge, kažem ne, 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 i hiljadu puta da kažem ne, ni teorijske šanse nije bilo da jedinstvo ozdravi, niti da se sprovede preorganizacija, to je termin iz novog zakona o stečajnom postupku. U trenutku kad sam ja preuzeo dužnost, u radnom odnosu bilo je 85 zaposlenih, a u trenutku otvaranja stečaja, pa bilo je negde oko 400 ili 450 zaposlenih, nemam tačan podatak, ali nadam se da za ovu prilu... Molim? 382. Pa jel. Dobro, hvala vam. Na dan otvaranja stečajnog postupka, dakle, bila su ova potraživanja. Stečajno veće je na dan 22. maja 1998. godine, dakle nekoliko meseci posle otvaranja stečaja, utvrdilo potraživanja pojedinačno za sve i među njima je i 385 zaposlenih. Zato je dobro, znači ipak je to taj podatak. Ono što želim posebno da naglasim, jedinstvo svojim zaposlenim nije isplatilo 32 zarade. Ja ću da koristim termin zakona zarade, iako je uobičajeno lični dohodak ili plata, ali 32 zarade.
I jedinstvo je do dana današnjeg isplatilo svojim zaposlenima po 18 zarada i za to smo izdvojili oko 80.000 dinara, možda čak i nešto manje. Smo isplatili, evo imam podatak tačno, izvinjam se, oko 60 miliona dinara, zaista se izvinjavam, jer tri puta smo isplatili po 6 meseci. Želim posebno da naglasim da smo 13. maja 2005. godine, zahvaljujući predsednik opštinskog odbora, imali zajednički sastanak u jedinstvu koji je meni kao stečajnom upravniku bio dragocen, sa argumentima koje sam na tom zajedničkom sastanku saznao, naravno sa novim činjenicama, onda sam i od predsednika stečajnog veća sa više argumenata mogu da tražim da se nastavi. I ja sam dobio saglasnost, i to je nadam se važno za vas, s obzirom na vašu delatnost, dobio sam saglasnost da nastavim isplatu zaposlenima po starom zakonu uz sve ove napomene koje je moj kolega rekao. Jer zakon o prinudnom poravnanju, stečaju i likvidaciji iz 1989. godine nije predviđao ograničenje, pa je stečajni dužnik, dakle jedinstvo, moglo da isplaćuje svojim zaposlenima neograničeno na period za koji nisu isplaćene te zarade. U jedinstvu je to bilo bezmalo 3 godine, ali evo da se malo našalim da je bilo i 33 godine, po starom zakonu je moglo. Novi zakon je restriktivan i kao što ste već čuli, on dozvoljava samo 12 meseci, a najnoviji zakon o radu koji je stupio na snagu 23. marta, on predviđa samo 9 meseci. Izvinjavam se, samo momenat da vas prekinem. Zamolio bih sve prisutne zbog brojnosti ljudi ovde da se manje puši ili ako je moguće uopšte ne puši dok traje sednica. Hvala, ja se plašim da nisam možda preopširan. Da nisam preopširan. Zagušljivo je, ako mi ne radi, pa moramo malo da... Dakle, s obzirom da postoji ovo rešenje, onda sam se ja upravo pozivao na to da je to stečajno pravo zaposlenih i da svaki novi zakon ne treba da dira u već stečena prava zaposlenih i taj argument je očigledno prošao. I sad ono što će sve da interesuje, dakle, isplaćeno je 18 neisplaćenih zarada do nivoa minimalnih ili zagarantovanih zarada, kako li se već to zove, jedinstvo će svojim zaposlenima isplatiti još 14 zarada, znači to su godina, dana i 2 meseca. Kada će to biti, sve zavisi od dinamike prodaje imovine. Znate, danas je teško biti prognozer i u meteorologiji, a kamoli u nekim, kako da kažem, ovim privrednim ili ekonomsko-finansijskim poslovima, ali ja se nadam da za mesec i po, najviše 2 meseca jedinstvo će isplatiti svojim zaposlenima. I ovde želim vrlo otvoreno i javno da kažem da će prioritet u isplati biti zarade zaposlenima, jer uvek to govorim, koliko reći ću i ovde, ja mislim da su zaposleni tamo ostavili i svoje zdravlje, i svoju mladnost, i svoju lepotu, i tako dalje, i tako dalje, tako da će to biti isplaćeno. Kad već govorim o tome, da samo kažem da sa prodajom imovine ne ide to baš tako lako. Veštaci u postupku prodaje imovine stečajnog dužnika, postupak je bez ostatka regulisan zakonom. Znate, sasvim je drugo ako upravni odbor, skupština i neki drugi organi u preduzeću koji nije u stečaju vrši prodaj. Ne, u stečajnom postupku je to zakon određeno. Veštaci su procenili robnu kuću koja ima nešto preko 5000 kvadrata na 145 ili 144 miliona dinara i mi smo imali 2 puta javnu licitaciju. I čak licitaciju oglašavali u najelitnijim dnevnim listovima. Oglašavali smo u Politici, znate iz kojih razloga. Oglašavali smo u Novostima kao najtiražnijem listu, bar se oni tako u svom impresumu reklamiraju i objavili smo u listu Danas, da sad ne govorim iz kojih razloga. I verujte, ni na prvoj ni na drugoj licitaciji se niko, ali bukvalno niko nije javio i onda je stečajno veće meni odobrilo da to prodajemo neposrednom pogodbom na nekih 10 funkcionalnih celina. Ja naravno nisam tu da cenim zašto je to tako, imam osjećaj da tamo ima dosta nefunkcionalnog prostora, da su nekad
preglomazni hodnici, gdje ima dosta podruma, magacina i tako dalje, ili tog administrativnog kancelarijskog prostora, no ja nisam pozvan da tu cenim. Ono što želim posebno da kažem, da je do današnjeg dana prodato oko 50% knjigovodstvene vrednosti jedinstva, da li koji procenat ispod ili koji procenat, znate, to sve zavisi od metodologije kako se to obračunava, i iskreno se nadam da će se sprovođenje stečaja nastaviti po tom starom zakonu koji je povoljniji za zaposlene, jer novi zakon, kao što je moj kolega rekao, predviđa formiranje skupštine poverilaca i odbora poverilaca, i onda bi se desilo ono što ja stalno govorim. Stečajni upravnik je kao između čekića i nakovanja. Drugi poverioci, ne računam zaposlene, takođe vrše pritisak. Ja imam tražni dopis gradskog javnog pravobranilaštva koji nas upozorava da su i oni poverioci i da se njima duguje. I ja ću, evo, da privedem ovo svoje izlaganje kraju, naravno stojim na raspolaganju ako bude bilo pitanja, da recimo jedinstvo duguje Elektrodistribuciji, javno preduzeće Direkcija za građevinsko zemljište, opštini Mladenovac, jer moji prethodnici nisu uplaćivali nisu uplaćivali ni doprinose za penzijsko i invalidsko osiguranje, i ono što će zaposlena, pošto je to životno pitanje, jedinstvo je ili izmirilo ili će najkasnije do kraja ovog meseca izmiriti sve obaveze prema državi, znači što se tiče poreza i doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje i za zdravstveno osiguranje, tako da zaposleni u jedinstvu neće imati prekida u svom radnom stažu. I ako mi dopustite još samo ovo da kažem, iako je prva garnitura, odnosno prvi stečajni upravnik sa svojim saradnicima isplatio Republičkom fondu penzijskog i invalidskog osiguranja za čitav period od 3 godine kada nisu bile isplaćene zarade, uplatio te doprinose. Međutim, država, kao i svaka država, to ne priznaje, i sad kad isplaćujemo ove razlike, odnosno ovu razliku, traži, i evo vam konkretni podatak, kada smo ovih dana isplaćivali, dakle za 6 meseci, a to je bio period 1. mart, 31. avgust, znači 1. mart, 31. avgust, 1996. godine, zaposleni su primili negde 12-13 miliona dinara, a 6 miliona dinara su morali da uplatimo u državnu kasu. Dakle, država nikom ništa ne oprašta, pa čak ni firmi koja je u stečaju. Gospodine predsjedniče, nadam se da nisam bio preopširan, nadam se da ste me razumeli, jer znate, kolega i ja smo ipak u struci, pa je nekad teško za neki stručni termin naći uobičajenu reč koja se primenje. Hvala vam. Hvala i vama, ja se zaista zahvaljujem na ljubaznosti što ste vrlo iscrpno izneli sve podatke o dosadašnjem toku ovih stečajnih postupaka. Ja bih zamolio, ukoliko ima zainteresovanih radnika jedinstva, da postave neko pitanje, ukoliko ne, da se zahvalim našim gostima i da ih praktično oslobodim obaveza vezano za nas, s obzirom da imaju dosta posla u okviru svog opisa poslova i zadataka. Jednostavno, nama kao opštinskom odboru ostaje da ih zamolimo kao ljude da učine sve što je u okviru njihovih mogućnosti i što je u okviru pozitivnih zakonskih propisa, kako bi svi bivši radnici ova dva preduzeća bili adekvatno obeštećeni. Hvala još jednom, ukoliko ima pitanja za gospodina stečajnog upravnika jedinstva, izvolite. Lepo je ovo što kaže gospodin upravnik, da će da isplati radnike, da imamo prioritet, da mora se isplati i ostali poverioci, to ste upravo, apsolutno. Ali ti ostali poverioci su bili, da kažem, u dilu sa našim direktorom, koji je napravio taj posao, koji je, on nabavljao robu, on uzimao šta je hteo. Ja, hoću da napomenem, dok sam ja bio poslovođa, ja sam nabavljao robu sam. Moj koeficijent obrta je bio 16 do 18 puta, dok je preuzeo gospodin direktor da rukovodi sam sa nabavkom, sa prodajom, naš je koeficijent sveo se na 2, 3, možda čak i ispod toga. Međutim, svi ovi poverioci u
poverioci naši koji treba da naplate, normalno davali su robu, ali su bili u dilu, imali su interese, imali su računa što su davali robu, u svakom slučaju, jeli, radnici u svakom slučaju treba da imaju vrednost jer smo radili, mi smo to zaradili, to su naši lični dohodci. Međutim, ja ću da se založim, bez obzira na sve do sada što je bilo, da se izvrši revizija poslovanja prethodnih dva prinudna upravnika. To ću da se založim 100%, morat ću. Jer znam šta su sve radili, posebno gospodin Marinko. Oni su otuđili neke objekte, niko ne zna gde, nema trag, gde su pare, gde, na koji račun otišla lova, kome je dato, šta je urađeno itd. itd. To ću morati da se završimo, ali vama svaka čast. Čudovic, samo jedno pitanje. Izvolite. S obzirom na svu ovu situaciju, i kolega što kaže iz jedinstva, koliko god da čovjek radi sve to, ne mogu da shvatim, ja stvarno ne mogu da shvatim. Poštujemo neke zakone, poštujemo neke zakonska akta i ne znam nija šta, a ne znamo šta su radila dva prethodna stečajna upravnika. Faktičko stanje, ne znamo šta su radili, jer nisu plaćivali doprinose, poreze, kako se zove, u budžet. I šta sada? Da li je neko na odgovornosti za sve to? Od prethodnih kolega, gospodina koji je prisutan sada, stečajnog upravnika. Da li odgovara neko za to? Da li postoji zakon za njih? Da li postoji zakon za lanac tih ljudi? To je lanac, to nije jedan mogu da radi, ni da radi, nikad. Apsolutno da postoji u svakom slučaju, sigurno, ali to ne može biti u nadležnosti njihovoj, već u nadležnosti određenih organa koji treba da sprovode postupak u tom smislu, naravno, ukoliko znači, se pokrene određena prijava na tu temu. Znači, treba pozvati organe koji nisu prosledili sve to i prijave, kako zove, zaposlenih ili ne znam ja koga, već koje institucije. Ne znam koliko sam upoznat, ja mislim da među zaposlenim radnicima u tom smislu nema oštećenih, jednostavno da su svi obuhvaćeni priznavanjem rešenjima o potraživanju. Tako da, što se tiče zaposlenih, oni u tom delu, znači bilo zaostalih zarada, bilo poreza i doprinosa, neće biti oštećeni. E sad, što je umeđu vremenu, nekim možda radnjama koje su bile neprilične postupke. Da je napravio štetu, da je prethodnik, treba da odgovara za to. Ništa više. Apsolutno. Svako je dužan da odgovara po zakonu. Mi kao stečajni upravnici smo dužni da postupimo po zahtevima nadležnih organa, bilo MUP-a, bilo tužilaštva i da dostavimo sve dokaze. To je obaveza nas kao upravnika i obaveza svih zaposlenih koji trenutno rade postupku stečaja. Normalno taj postupak dalje MUP-a tužilaštva sprovodi. Mi smo dužni podatke. I to jeste naša obaveza i zakonska i moralna i ljudska, ali da pokrećemo mi da vršimo reviziju, to gospodin kaže, mi nismo ovlašćeni za to, a normalno uvek smo spremni i kao ljudi i da pružimo sve raspoloživu dokumentaciju ako postoji nešto što protivzakonito. Ja bih da zamolim ukoliko još ima pitanja, ali molim vas, vezujte pitanja striktno za stečajni postupak koji je u toku. Znači da se ne vraćamo na nešto što nije u kompetenciji ni stečajnih upravnika, niti našoj da rešavamo ta pitanja, znači isključivo nešto što je vezano za stečaj, za isplate, za te stvari, tako. Izvolite. Evo, pre svega dobar dan, ja bih da se obratim gospodinu Goloboviću sa nekoliko pitanja. Ovo ovde što vidite ima nas još dole, ima ih još sigurno stotinu. Ne možemo svi da dođemo da pitamo, znači interesi su nam isti, da se nama isplate naši lični dohoci i to svi odjednom, zato što ima para. Ne možemo mi da čekamo na kašičicu onda dva meseca, onda pet meseci, onda šest meseci. Stvarno para ima, pare će se osipati. I posle će biti, izvinite gospodo, za vas nemamo više. A ti ostali poverioci neka malo sačekaju. Mislim da smo mi vas da bili prioriteti, mi smo bili prvi poverioci kojima treba da se isplate lični dohodci. I čekali 10 godina. Čekamo 10 godina, izvinite gospodo, to je, naša su deca isto bila gladna. Te znate? A ne znam da li može gospodin Golubović da nas primi, ne bismo mi ovde pričali, imamo sve i svašta da pričamo, da li može sada on da nas primi da mi na nekom drugom mestu malo popričamo? A najviše nas boli to što kažu nema para, ima para. Naprimjer, za 95. godinu, pouzdano znam, jer imam iz porodice koji radi u Delta banci, da
tada nam je isplaćeno za 385 radnika za 95 12 miliona i samo J-Market je pokrio tu godinu za sve. A 96. ima manje i u 97. manje. Znači, ne mogu da nam pričaju da nema para i kada se proda neki lokal, to mi najviše krivo, nije Bogom dana firma Goluboviću, Dunjiću, Ivljaninu i ne mogu sve, ima ih, ko zna koliko ih ima u toj stečajnoj grupi. Kad se proda neka prodavnica, nikad i niko neće da nam kaže pošto je prodato, kad je prodato i kome je prodato. Krije se, da mi ne bi znali. Ja što imam podataka, to imam, ali mislim da para ima. Gde su pare, to mi možemo da tražimo i da se smeni, gospoda. Imamo pravo. Znate? Tražit ćemo veštačenje. Samo da se nešto razumemo, vi imate pravo na to apsolutno. Ali da li vi postavljate pitanje ili izvodite konstataciju? Pa jedno i drugo. Ako se ide na to da neko raspolaže zvaničnim podacima i ko je zvanično odgovoran za to po zakonskim propisima, onda je to stečajni upravnik. On daje određene podatke, ne može ih dati sigurno improvizovano, ti podaci apsolutno moraju biti tačni, jer i oni odgovaraju nekome u tom procesu stečaja, tako da, mislim, ne bih dovodio u sumnju takvu vrstu podataka. A ukoliko vi smatrate da je tu nešto drugačije, zna se kome se možete obratiti u tom smislu. Tako da, ako ima još nešto vezano za stečaj... Koliko je troško, koji su namirili da stoji proces? Pa evo ovako, znate, stanje na računu je nešto što je zaista egzaktno, to ne može da se sakrije. Jedinstvo danas na svoja dva računa kod dve poslovne banke ima oko 2,5 miliona dinara. Da ima 25 miliona dinara, ja ne bih nijedno trenutka čekao. Dakle, sredstava u ovom trenutku nema za isplatu. Ako zaposleni hoće da im se isplati odjedan put, onda će morati malo da sačekaju, jer na računu zbilja nema para. Ja vas molim da to verujete. Inače, od kako sam ja stečajni upravnik, mi smo izmirivali obaveze samo onim dobavljačima sa kojima poslujemo. Jer mi, evo, do pre koji dan imali smo dve prodavnice koje su radile, pošto znate koje su to, to su Drugstor, mi to koristimo u poslovu zakupa, to je opštinsko vlasništvo i koristimo staru robnu kuću. Evo, ovih dana smo zatvorili ili zatvaramo Drugstor, ostaje samo stara robna kuća, ali evo gledam onaj kalendar granica od kojih dobijamo, snabdevamo se mlekom, drugim mlečnim proizvodima, da bismo od njih to dobijali, njima moramo da plaćamo. Nismo izmirili Dunav osiguranje, nismo izmirili nikomu celinu. Prema tome, zaposleni jedinstva zaista nemaju razloga da strahuju. Oni će svoje neisplaćene zarade da dobiju, ali da li će da dobiju za 2 dana ili za 22 dana, to sad zavisi zaista od toga. Inače, što se tiče tih podataka, naravno, knjigovodstvo se sve to može videti. Otprilike 95% prodate imovine, novca koji je dobijen od prodaje, isplaćen je zaposlenima. To se može uvek utvrtiti. Eto, toliko pa da mi odemo, a zaposlenim... Hvala lepo, ja se zahvaljujem. Ja bih vas pitao sad kao advokata, a ne kao upravnika. Je li moguće da prethodni upravnik koji je bio nije izmirivao obaveze da bude blokiran žiro račun 3-4 i više meseci? A po zakonu znamo da to ne sme da se dugo. Ja vas pitam kao advokata. Dobro, onda moraš u kancelariju. Znate, ja ovde nisam kao advokat, nego kao stečajni upravnik. Ali ako me budete privatno pitali, dakle, ja neću to sad da kažem. Znate, da je samo uložio prigovor u roku od 3 dana, ne bi došlo do te blokade. I onda je, koliko ja znam, milion i nešto dinara. Ja ne bih to uradio. Molim vas, ja o namerama neću da govorim i nisam postavljen za stečajnog upravnika da se bavim stanjem pre 1. novembra 2004. godine. I molim vas, nemojte od mene to očekivati, ali ovo što ja radim, izvolite, ljudi su sve tu i to možete. Ja bih samo još jednu rečenicu nadovezao se na kolegu, a to je, pošto je bilo pitanje kako je prodava, na koji način,
Znači, za sve što je prodato, formalno, pravno, postoje rešenje stečajnog sudije, predsednika stečajnog veća, o svakoj izvršenoj prodaji ugovori moraju da se overe, jer se radi o nepokretnostima, mora se dobije saglasnost. Pored opštinskog suda koji ima primerke, mi smo dužni da dostavimo opštinskom organu poreske uprave radi plaćanja poreza. Imaju primerci ugovora u sudu, imaju primerci ugovora u jedinstvu, oni su zvanični, oni su javni, ali moram da napomenem da mora da se vodi ipak računa da nismo mi ti koji trebamo i moramo svakom zainteresovan ponaosob da dostavljamo i dokumentaciju i izveštaj. Znači, naša jeste ta obaveza, ako sud bude donio rešenje da svako ko se pojavi i traži neku informaciju, mi ćemo to morati, ali kažem, spremni smo za svaku saradnju, a ne na ponaosob svakom da odgovaramo i da pružamo te informacije, a u principu uvek može da se dođe da se pogleda, s tim što bi dodao još jednu informaciju, napomenuo sam stari i novi zakon i verovatno ste zapazili, zapamtili da se prvenstveno namiruju troškovi postupka. U troškove postupka spadaju nagrade i naknade stečajnim upravnicima i licima koje rade i sve obaveze koje su proistekle u postupku stečaja. Znači, svim dobavljačima, sve zakupnine i znači, onog trenutka kad je gospodin Golubović stupio na mesto stečajnog upravnika i mi kao ostala ekipa, nemojte me držati striktno, ali mislim da je trenutno su obaveze koje su proistekle sa prošlom nedeljom koje nisu plaćene, a oni imaju primustva, prvo to da se naplati, pa onda i radnici zaposleni su negde cirka oko 20 miliona. Znači, da kažem, svedem na jedan običan narodski jezik, znači neka dugovanja su i u stečaju 20 miliona koje se moraju izmiriti, pa onda tek radnici i jedan deo izmiren čisto po zakonu, jer mi imamo pravo i to je sve ušlo u predračun troškova koji smo mi dužni svakog meseca da prezentujemo sudu, a suda donese rešenje, nama to odobrini i mi ne smemo, ne možemo i protiv zakona bi postupali kad bi uradili drugačije i mi normalno smo spremni da i krivično odgovaramo posle ovakvih priča koje ja čujem, ali kažem, to je svako pravo da kaže šta misli, ali mislim da je prvo ljudski doći, proveriti, pogledati, a ne pričati paušalno. Ja to pričam iz ovog iskustva, kao pomoćnika u jedinstvu, a iz iskustva stečajnog upravnika u Zvezdi. Znači, uvek sam spreman za saradnju, da se pruži informacija, da se da, a tek onda postupati dalje, jer mislim da je to mnogo celishodnije, brže. Mogu ja nešto da spomenem, Dujiću? Apropo ti troškova, stečajnika. Samo minut, ako idemo po starom zakonu, mi smo prioritet, a vaši troškovi su iza nas. A vi hoćete da idete po starom zakonu, a vaši troškovi da budu prioritet ispred nas. Jeste tačno. Jeste tačno. Jeste tačno, nemojte da vam pričate. Ja bih samo da zamolim nešto. Pošto mi imamo prilično dugačak dnevni red za današnju sednicu, gospodin je obećao da će vas primiti, da će razgovarati sa vama na tu temu. Vi možete, znači, i na drugom mestu nastaviti razgovor, da bi vi mogli je završimo. Mi ćemo po potrebi periodično organizovati još ovakvih sastanaka, gde ćete dobijati informacije iz prve ruke, pa nadam se da niste nezadovoljni ovim vidom i oblikom saradnje. Ukoliko budete i dalje raspoloženi za tako nešto, mi ćemo nastaviti u tom stilu, ukoliko ne, vi ćete se već dogovoriti o nekom načinu funkcionisanja i saradnje. Vama hvala što ste bili ljudi. Prethodni stečajni upravnik jedinstva opštini Boševu zakupnine nije platio ni dinara. Dug jedinstva prema opštini Boševu zakupa za poslednje dve godine bio je 7.600.000 dinara. Ja sam sa opštinom, naravno samog stečajnog veća, zaključio van sudsko poravnanje i opština se odrekla kamate. Da je na taj iznos išla kamata, ali dakle ni dinara zakupnine, pošto je on mlade novčan i meni je malo nelogično da nije uplaćivo, ali nisam. Hvala vam lepo. Hvala i vama još jednom. Paži, gospodine predsjedniče, hvala lepo, prijatno. Hvala lepo, prijatno. Još vidite što je. Ne, ne, ne.
srednjeg glasa za veliku sliku. Pitajte. Kući mora doći. Što da ne pitam? A jedinstvo je propalo, gotovo, zapravo. Pet trgovaca, sam. A 12-13 službenika, molim se, objasnite vi meni, za sad je to? Vi ne znate koje je postupno, kako niste i mene sad. Ne, ne, molim vas, i kompjuteri danas, i sve, 12 službenika, pet trgovaca. Potreba sa administracijom je takva, od utvrđivanja visine, vrednosti, obračuna, arhive, vaših listova, kartona. Ne možemo to, vi možete ćete uvijek kazati, mnogo je, ja ću reći onoliko je koliko treba. U Zvezdi vodi jednu, tako, jednu ženu, to sve što... U Zvezdi, pa vi sad kažete, ili jednu koju vidite. Jednu koju I vidite, žana, a još četvoro, petoro koje ne vidite, da. To ne znam. I neki, a ovdje ima 12. Ali ovo je postup koji se privodi kraju, a u Zvezdi nisu krenuli sa prodajom. Sigurno, to sam porama ja vas. Ja razumijem vas. Nije to roba, ne dolazi, ne išla si, ne si. Pa što pa sad zatvoramo za količinu, jer tu nema svrhe. Nama je... Evo da krenemo ovako, najpre kao uvodno izlaganje za početak da vam dam. Iznose po mesecima republičkih proseka i proseka Beograda. Tako, na primjer, radi se isključivo o neto zaradama da se ne pomešaju pojmovi. Ukupno, znači ukupna neto zarada na republičkom proseku za januar mesec iznosila je 14.263 dinara. Od toga u privredi 13.925 dinara i u van privredi 15.043 dinara. U februaru ukupan prosek je 15.295 dinara, od toga u privredi 14.244 dinara i u van privredi 17.704 dinara. Mart mesec ukupan prosek 15.863 dinara, od toga privreda 14.578 i van privreda 18.771 dinara. U aprilu ponovo republički prosek, ukupan prosek 17.199 dinara, od toga 16.144 dinara u privredi i 19.552 dinara u van privredi. Kada je u pitanju Beograd, odnos je nešto malo drugačiji, jer je prosek povećan u odnosu na republički prosek. Tako da je u januaru ukupan prosek za Beograd bio 18.148 dinara, od toga u privredi 18.989 dinara i u van privredi 16.585 dinara. Kao što primećujete, prvi put dolazimo do situacije da prosek u privredi nešto malo nadmašuje van privrednu delatnost. Doduše, to traje vrlo kratko kada se brzo dolazi do uravnoteženja. U februaru ukupan prosek na nivou Beograda je 19.924 dinara, od čega 19.863 u privredi i 20.040 dinara u van privredi. 25.418 dinara, mart 22.245 i april mesec 22.821.